rekao, prosti, malo si dulje čekao, umorio si se. Daj ti sad reci meni, šta ti misliš, da li da Remzo postane vjenčani kum Jaranu? Pa ne znam. Pa nisam ja spojio, neću ju odbotiti. Ja sam njima rekao, nećeš razgovarati sa Jaranom, nećeš sad. Da im ja pričam. Ja nisam... Da. Da, sve si rekao, Ševica, sve si rekao, da. A da te pitan sa drugo pitanje. Vidiš, ovdje je bio Vuco, poznati pjevač, i on je rekao da će uzeti suprugu i četvoro djece i napustiti Hrvatsku, jer su ljudi u Hrvatskoj loši, on više ne može izdržati tu pokvarenost, zavis i sve ono što i ti osjećaš u svom životu, on se seli u Kanadu. Šta misliš o tome? Da li on ima, da li je tako loše u ovoj našoj zemlji da neko mora pobjeći u Kanadu sa svojom djecom? Nije li to tužno? Ješću, Željko. Da. Ja imam iskustva, nije diskusija, pa nismo mi da nama kruh jedu, ali sad ćemo mi spavati, ajde. Treba je nešto, da? Pa nismo mi da imamo mozak, da? To nije, da. Evo vidiš, i drago mi je i to što smo došli u takvu emisiju, diskusija. Rekao sam nikad. Ševica, jedan dragi čovjek koji te jako voli, želi s tobom razgovarati. On kaže da je tvoj brat. Pa evo, on ti je samo hoće pozdraviti. Evo sad slušaj. Zvonko, ovdje je tvoj brat kojeg dobro znaš, tu je Mirko. Stvarno sam ljut šta si mi, da? I nisi mi čestito Božić. Šta kažeš na to? Pa kad si se zapali, pa ne mrem ti ja čestitati da dođem. On hoće još nešto reći. Zvonko. Slušaj. Znaš šta su rekli? Kaj? Veli, Zvonko je bio dole. I rekao je, ne možete svi koji ste bili, da, zašto? Veli diskriminacija. Ja ti mogu reći, znam ko je to. Runko Zlatko, jel? Znaš šta ti mogu odgovoriti? Vi ste to mogli riješiti prije, a ne sada. Dobro me znaš, ja sam tvoj brat Mirko. Gdje imaš ti brata si, Mirko? Nisi mi čestito Božić, Nova godina. Znaš šta je Račan rekao? Šta? Veli, građani... Otkud zoveš? Zašto ste vi... Otkud zoveš? Stvari, ti si rekao, Zvonko, dobro me znaš i praviš se, zašto uvijek nešto pričaš, kažeš nešto, da. Zvonko, rekao ma, sam ti imaš hiljade, familiju, hiljade puta. Ješu. Ti imaš svoj privatan život, ja imam ma, svoj. Ma to ti je ono, nemoj, to je riješeno pitanje. Hoš da ti dokažem?
Hoš da ti dokažem? Ti nemoj, da? Je li istina? Ja imam. Nemojte, slušaj. Čuo sam da te zovu Ševa. Jebem sve one koje su rekli. Zašto? Pa rekli su da imaš uši velike, široke. Jes čuo, Zlatko? Da. Da si mene slušao, ne bi bio invalid. Da si mene slušao, ne bi sigurno. Ne može vidjeti, da, Veli Sanader, Ivica, Račan. Ma dobro, jesam ti rekao da, da sam ja, da si me slušao, ne bi sigurno imali bilo. Ano. Ševa. Slušam. Čovjek, da, koji nije svjestan naše situacije i ne možeš, šta? Ma ti si što si, ja sam tebi rekao, ba nije to rješenje da mi moramo sad pitati, pozdravi čitavu. Ja sam vam dao struju, dao sam vam sve. Je li istina? Da. Dobro, plazit. Nisam. I rekao sam, da, zašto su... Da. Ma, to ti je sve rekla, kazala. A ko je... Ja sam rekao, što rekao, ne porekao. Željko. Pozdravljam sve naše Austro-Ugarske i Bugare, i Česku, Jugoslaviju, napred Titovi mornari. Je. Tvoje. Napred mare, Titovi mornari. Mi smo mostali se laži, Veli Ševa, rađa, moj brat, pjevaju da su Isusa razapeli na križ i da je Isusek napravil samoubistvo. Je. Pa to ti je sve diskriminacija. I Ševa, moj brat, ja sam Mirko i nemoj mu govorit da smo mi... Ma mi smo Titovi partizani. Ko? Željko, reci Ševi, zašto su Austro-Ugarski mornari rekli da je Isusek napravio samoubistvo? To je diskriminacija. Pa ti nemaš garažu, ja imam. Imaš 5 auta garažene. To je Trošmajerova galerija. Zlatko, nemoj se igrati sa svojom... Meni je drago... Ja isto... Ako sam zainteresiran, to ću sigurno napraviti. I sad kad si došli... Pa nek se... Ja ješao... Ja, Željka Malnara, znamo se... Ne, ne, to... Koliko mi je pomogao, toliko mi je obilo. Ja nikoga ne zahtijevam. Ja sam. Ako si ti, da? Ja sam isto... A sad si došli do toga.
Halo? Da? Izvolite. Halo? Kome on to priča? Ja ne kužim, on priča, kome on to priča? Pa tebi, baš, stvarno si ti pametan kad ne kužiš kome priča. Tebi. Pa normalno da sam pametan. Da. Ja bi se Malnaru obratio, ne njemu. Obrati se ti mamici svojoj, koja ti dozvoljava da gledaš televiziju ovak dugo, mjesto da te poriti na tuče i da ideš spavati. Halo? Halo? Dobro večer. Halo? Jer u jedan bosanski mater ti jebem. Mi će sa televizije mater ti jebe mrtvu na kacu. Jebe majku u grobu. Ti si me čuo, pederu jebe ti mater. Mrš. Pa kako, je li to materinski odnos? Da djete te da mu jebe mater. Pa ko je nju napravio jebeme bunda? Šuplji bataljon. Niti jedno više da nisam vidio. Mater ti je. Pa nije to. Pa nismo mi djeca. Ma. Mi smo fore prošli. Da. Ima i takvi viši. Da. Zahvaljujem se u ime, da, meni su život spasili, ja sam drugom životu, opet smo, nismo isti, ne. Zašto, da, jel imaš ti, da, pa nije to ima. Halo? Halo. Šta? Halo? Pitaju to, ja. Pa kako... Čekaj. To ću ja odgovoriti na to pitanje. Da. Mi... Nećemo ništa... A kad dođe... Pa sagradi neboder jebogati. Alo? Dobro večer. Evo jedan poziv iz Đakova. Šta je mislite ovaj o kumstu ovaj Jarana i Remze? Da li bi to valjalo? Jesi pijan? Jesam malo. Ma dobro, onda još se napi pa onda idi spat. Kako je, ko je postavio to pitanje da se sve more urediti?